Poštovani gledaoci, vreme je za najnovije izdanje najšokantnije emisije. Bliznakinje Miljana i Nevena Arsić upravo zauzimaju svoje pozicije, a vi se udobno smestite. Došao je trenutak da počne novi show Bliz. Dobrodošli, poštovani gledaoci, u specijalno vanredno izdanje emisije Show Bliz. Naš gost je vanredno zbog nas dve doleteo privatnim avionom. On je zaveo najpoželjniju starletu na javnoj sceni. Ima čak 2 Lamba u garaži. Nekretninama koje posjeduje se ne zna broj. A kako i sam kaže, sve je stekao sa svojih 10 prstiju. Ne svojom voljom, javno okarakterisan kao švaler, preljubnik, prevarant, loš otac i nasilnik. A onda je on rešio da razveže jezik. Zbog ljubavi je spreman da ode na kraj sveta. A za ćerku, za koju kaže da mu je oduzeta, spreman je taj svet da okrene na glavačke. Nakon skandaloznog eksplicitnog snimka, nakon što je optužen da ima gej aferu sa svojim advokatom, nakon objavljenog skandaloznog telefonskog razgovora, došlo je vreme da padnu sve maske. Ovaj Alibaba nije došao sa 40 razbojnika, već sam, a njegovo najveće oružje je istina. Vreme je da počne Show Bliz sa Asminom Durdžićem. Ostanite uz nas. Dobrodošli, poštovani gledalci, u vašu omiljenu emisiju Show Bliz. Nekako ja volim da kažem da posle svake naše emisije ništa ne bude isto. Tako će biti i ovaj put, ja vam to obećavam, tako da ostanite do samog kraja. Već ste čuli u najavi ko je naš gost i ja ću da poželim dobrodošlicu Asminu. Dobrodošao. Ćao, dobar dan. Dobrodošao prvi put u naš studio, ovaj najlepši studio Show Bliza. Kako ti deluje ovo? Putovao si, kao što znamo. Mi odmah na početku želimo da ti se zahvalimo što si uvek nekako ispoštovao Hype televiziju i Hype televizija je uvek ispoštovala tebe i hvala ti na ekskluzivnosti. Stvarno, ono što možemo da kažemo je stvarno da Asmin celu noć je putovao, umoran je, ali je spreman da napravi haos. Spremna sam, hvala i vama na pozivu i isto što ste uvijek bili za mene tu, pogotovo Hype televizija. Pa to je bitno znati. Znaš kako, uvek smo tu za prave priče, za ekskluzive, za istinu i odmah na početku, kad smo već kod divnih stvari, moram da se zahvalim na našim sponzorima, prijateljima emisije Voda divna, koja nas uvek osvežava, prirodna izvorska voda. Kad smo kod prirodnih stvari... Hoćemo odmah u centar idemo, a? Pa idi odmah u centar. To nekako liči na nas i na tebi i na nas dve da pucamo pravo u centar. Odmah u centar. Idemo pravo u centar. Nedavno, evo, baš i sad bili su ovi i praznici, Stanija je dala taj uskršnji veliki intervju baš ekskluzivno za Hype televiziju i ona je tu izjavila neke stvari koje su malo zaškripale medijima. Kako komentarišeš to, na primjer, što je Stanija rekla da nije spremna za brak i to sve, a ti si najavio baš konkretno za, evo čuli smo se mi, da se sprema venčanje, nekretnine i tako dalje? Pa vidi, Stanija normalno da nije spremna nakon svega što se je desilo, je li tako? I ona treba sama da odluči kad je pravi moment za neke stvari da iznese javno. To nije do mene da ja sad komentarišem. Sa tvoje strane, što se tebe tiče, ti si spreman? Da, ja sam spreman. Ja se ne bi zabavljao sa djevojkom da ne mislim nešto više. Ne bi joj posjećivao pažnju toliko? Pa ne, ja nju volim i naravno da je gledam kao svoju buduću ženu. Nije sad da sam sa njom samo zbog javnosti, na što mislim. Da, zbog medija, zbog popularnosti, da. Normalno da želim da je oženim i da imamo porodicu skupa, ali ona treba da osjeti kad je pravi moment da nešto kaže javno i kad će da kaže javno, to znači da kao tajno ste se dogovorili već ili? Nismo se ništa dogovarali u detalje, ali... Dobro. Još jedna stvar koja je također ona iznala jeste taj moment da ste se vas dvoje zapravo nedavno posvađali. Na Veliki petak. Na Veliki petak. Jeste, što sam ja nešto okačio ponovo na svoj Instagram story. Nisam uopšte ni razmišljao da nije baš pravi moment za to. Ali su mi slali neke klipove gdje je Miljana... I nisi izdržao? Reagujem odmah tu i ne mogu da izdržim. Kada je neka laž u pitanju, nepravda. Da. S obzirom da smo rekli da idemo odmah u metu i sve to. Sad ti kažeš da ti hoćeš da oženiš Staniju Dobrojević. Kako kad si oženjen
Da li si oženjen? Da li postoji bilo kakav papir koji povezuje tebe i Aneli Ahmić? Ne postoji. Kao bračne parove? Ovaj gospodin Karamojić je bio kod vas u emisiji kod Dejana. Javno je sve rekao šta se tu desilo. Znači, ja i Aneli nikada nismo bili vjenčani. Da. Ni na papiru, ni vjerski. Ne postoji ništa. Odakle to? Kako to? Ne postoji, djevojka nema ni jedne slike kao se vjenčanja. Nema dokaza. Pa nema ništa, pošto nije postojalo to. Da. A kaži mi, onaj moment, evo to je sad nedavno baš ispao haos, pratiš društvene mreže, čak i da ne pratiš, oni te taguju i svuda te kače. Sigurno si ispratio kako su napravili te kompilacije tih klipova gde Aneli kada je tek ušla u reality, ona je pokazala ovo je prsten vernički, ovo je prsten koji smo kupili kao za venčanje. Kako je moguće da se, na primjer, sada Aneli veri sa Janjušem, a ima ta dva prstena, i da ti veriš Taniju? Kako je moguće? Pazi, ja Aneli nikad u životu nisam kupio ni jedan prsten. Jednom sam joj kupio, ja mislim, neki set od Swarovski. Sad ne znam da li je tu bio prsten ili nije, ali znaš, lančić, Da, komplet. Da li je sad komplet, da. Ali djevojka jednostavno nije normalna, ona priča ono što misli da je tako. Ona sebe sama objedi u njene laži. Stane, ali sad gledaj ovako. Ja sad imam partnera sa kojim dobijem dete, želim budućnost s njim, mislim dobro. Kako ste se uopšte ti i Aneli upoznali? Da li ste vi uopšte išli u tom smjeru da imate zajednički život dete? Ne. Kako je započelo to? Ovako, bila je korona, ona je meni lajkovala, tad je bio ono Facebook in, ona je meni pisala na storije na Facebooku i ja sam prvo mislio da je to neki fake profil. Aha, lažno. A što si mislio da je fake? Pa nekako previše je bila ono napucana, da. I nisam na početku nikako ni reagovao. A kakav je bio storija? Bilo nešto u kolima, kao beso nešto? Bilo je svakakve storije. Pa šta je lajkovala? Pa šta god okačim lajk i na koje sam ja reagovao, to je bilo kad sam okačio tarasu. Tarasu i imao sam pitbula kako je oko bazena igrao se. I tu ona meni napisala kad mogu da dođem kod tebe. Wow, dobra terasa, kad mogu da dođem da se okupam. Pa ja bih rekla kako lep pas, a ne kako lepa terasa. Ne, ona je tako. I onda sam rekao, pa možeš da dođeš kad želiš. I tako smo počeli da se dopisujemo. I onda? Neki mjesec dana smo se dopisivali svaki dan. I bila je normalna djevojka kako smo pisali. Nisam nikako primijetio da je nešto nije u redu s njom. I onda sam otišao po nju u Švicarsku. Došli smo kod mene u Linz. Imali smo odnos. To prvi dejt i odmah kao i kod Da, mene ona u meni Lincu. pisala Jesi joj bar otvorio vrata od automobila da uđe? Ne, nisam. Platio piće? Ne, sam otišao po nju na granicu. Si ponudio vodom? Pa usput smo pili A na vodu. granici toga? Usput vodu. Da. I onda ona meni pisala kao nisam ja devojka koja će odmah s tobom da spava prvu noć. Rekao nisam ni ja muškarac koji će da spava s tobom prvu noć. I onda smo došli kod mene u stan i ona je sama mene pitala hoćeš ti ili nećeš. Rekao, Da imate odnos? Što Da. me pitala, hoćeš da imamo odnos? Hoćeš ti mene da krećeš ili ne? I ja sam rekao ne, nisam taj tip muškarca. I onda smo se malo tu umazili i desilo se to što se je desilo. I bila je tu 3-4 dana. Onda sam je poslao za Bosnu. Otišla je za Bosnu i odmah drugi dan je bio Bajram. I ona mi je slala sliku, čestala im Bajram i kaže idem večeras sa prijateljima u izlazak da slavi Bajram. I tu se nije javila 3 dana, nije došla, nije bilo nikako, bila na afteru 3 dana. Dobro. I ja se nisam joj više nikako ni javljao. Znači to je bila zapravo kombinacija. Tako je to bilo, da. Ali da nije to malo predugačak put za kombinaciju? Pa znaš kako, ja sam bio tad mlad momak, slobodan. Meni nikad nije bilo nešto daleko šta drugo da radim. Da. Što? Dopala ti se, ne možeš da kažeš da Čekaj, se i nije sljedeća dopala. situacija, šta ti saznaš da ćeš postati otac? Ne. Onda se nismo čuli i onda sam se ja tagovao u Budimpesti, u Mađarskoj. I svaki dan sam bio na drugoj lokaciji. I onda me pisala na Facebook zašto to radi, zašto me provociraš. Rekao, druže, ja imam pravo da putujem i da hodam gdje ja hoću, mi nemamo ništa više. Ti si bila 3 dana, Boga pitaj s kim. I onda smo se malo tu opet dopisivali kao. I ona me piše da je trudna, treba da dođe da se očisti. Aha, ona je htjela da dođe da se očisti kod tebe. U Austriji, da. Aha. I onda sam ponovo otišao po nju na bosansku granicu. Došli smo opet kod mene u Austriju. Napravili smo taj termin kod ginekologa da je pregleda i sve. Ti pristao na to da ona abortira odmah? I vidi, ja nju nisam voleo.
Da, ali kako, I mene zanima kako si ti reagovao? Nisam hteo da je ono, kažem grubo, da, čisti se, nego sam ono probao da budem koliko toliko fair i rekao sam, vidi, ti si žena, ti treba da nosiš dijete, kako god ti odlučiš, ja da podržim. Naravno, u nadi da će da kaže da će da se čisti. I onda je tako bilo, hoće da se čisti, odemo u bolnicu, treba da proguta, ima one 3 tablete pojedeš. I uzela i kaže, ne, neću, nisam spremna. I ja kažem, pa šta hoćeš? I ona kaže, meni treba mi još 7 dana da razmislim. Ja sam rekao, doktor, jel može još 7 dana da produžimo? Da, nikakav problem nije. I onda u tom periodu njena mama i sestra, nemoj da se čistiš, on je dobar momak, imat ćeš lijep život i tebi već vreme da imaš dijete, imaš koliko imala tad? 32, ne znam, sad 30 godina. I tako se odlučila da rodi dijete. Ali dobro, to nije bila onda i tvoja odluka, trebalo bi da bude zajednička odluka. Ali kad gledaš sa ove strane, sad iz te fotelje, da li si zaista srećan što nije abortirala? Zato što danas imaš Noru. Vidi, to je sad stvarno jako bolna tema za mene. I ja sve što bi rekao ispalo bi... Da može se protumačiti i na ovaj, na one načine. Ana li jedna žena s kojom čovjek može da ima normalnu komunikaciju? Ja bih bio najsrećniji čovjek. Da ona žena koja se totalno brine za dijete i, znaš, normalno sam srećan što je Nora na svijetu i normalno da ja volim Noru. Ali ja ne mogu to sa riječima da objasnim. Da ti si rastrzan u stvari. Čak si rekla, ja mislim, kod Stefana Usiljena kada si bio u emisiji, da si srećan što si otac, ali si nesrećan što je sa Aneli. To je to. Nije Nora kriva. Nije Nora mogla da bira ko će nju da napravi, ko će da je rodi. Ja sam kriv što nisam pazio. Ja sam kriv. Ali vi ne znate kako je to kad imaš dijete sa jednom ženom koja nije dobre glave. Evo samo jedan primjer. Nazove me i kaže, idem večeras, dok smo još bili u vezi, idem večeras sa kolegicom na večeru, da li mogu? I ja kažem što ne bi mogla. Odeš sa kolegicom na večer, u 12:01 ujutru si kući kao dama, i dijete ostaviš kod tetke do 12, nikakav problem nije. Ona ode, vrati se nakon 3 dana. Aha, ali šta radi ona 3 dana? Na afteru. I onda ja nju kad pitam šta radiš, evo 3 dana na afteru, šta radiš? Igramo igrice. Igrice? Po koje ste igrice na afteru? Masne fote. PlayStation, šta ja znam. Te fore priča. A mi svi znamo šta se vidi. Ja sam nekada išao po afterima. Mislim, tvoje aftere smo i vidjeli, jel tako? Da, doći mi do toga. Kada smo već kod aftera, žurki i ostalo, izbačen je i taj snimak gde ona navodno tebi traži narkotike. Ne traži meni. Ona traži od njega da ti pozoveš tog nekog čoveka da... Nije tako. Ja sam zabranio svima da njoj prodavaju narkotike. Aha. Pošto djevojka izađe na večeru, popije 2 čaše vina, izvuče ne znam koliko grama i nema je 3 dana. Da ne bi dijete bilo bez majke 3 dana ili 2, da se ne bi šta desilo, ja sam zabranio ljudima da prodavaju. Naprimjer, u Dubrovniku imaju 2-3 momka koji to rade i ja sam njima to zabranio, ko što bi svaki muškarac uradio. I onda ona zvala tog lika da joj donese i mene momak zvao, kaže, druže, jesi ti u Dubrovniku, rekao nešto, kao ova tvoja mi traži da joj donesem 1, 2 da se sa kolegicom zvrtne. I to je taj snimak, je li tako? Da. Ja sam rekao, momku, ne može, druže. Ti ako misliš da trebaš, ti odnesi. Ali ćeš vjerovatno imati posljedice zbog toga. Kakve posljedice? Pa s njim bi vjerojatno imao problem. Ne bi sad o tome da pričam. Da, imao bi problem prosto zato što si... A kako je moguće da ti znaš te ljude? Prosto, razumeš me? Sad mnogi kažu, da, Asmin je objavio to, ali što ona to piše Asminu? Kako Asmin onda zna te ljude? Pa Asmin zna svakoga. Aha. Znam jednostavno svakoga. Da, poznaješ ljude prosto. Poznajem ljude i ti ljudi poznavaju mene i onda... Da. Ali nisi nikad imao ništa sa tim kriminalnim radnjama vezano za narkotike? Pa moje radnje kriminalne su to što ona priča izmišljene. Ja što radim građevinu. I ako je to za nju kriminalna radnja, onda nek bude tako. Da. Također je nedavno ona pričala isto kad smo već kod tih narkotika. Tebe nekako publika je upoznala, što kažeš, na silu te je upoznala. Ti nisi teo da budeš deo svega toga. Nekako si prisilom postao reality učesnik bez ugovora, bez honorara, bez ičega. I
publika te upoznala kao jako iskrenog, ponekad i previše surovo iskrenog. Da se ne lažemo. Ponekad je to moglo na neki finiji način da se kaže i sve to, ali ne, ti voliš onako u centar. I zato te i cenimo, ali tako? Zato što jednostavno istina je takva. Znaš što mene zanima? Evo ti ćeš iskreno ne govoriš. Aneli je nedavno iznala baš da si ti taj koji je koristio narkotike, da si ti taj koji je dolazio kući, tebi padala glava i tako to. A opet vidimo te klipove gde ona traži. Pa, evo, to je dobro pitanje. Ona je pričala da sam ja svaki dan koristio narkotike, dođem kući, fatam za bravu. Ja kao prvo nisam imao ni u kući, ni u penthousu bravu. Znaš, imam moderna vrata, otvorim se prstom, nikako ne postoji brava. Da, nikako nemam kvaku što ona priča. I znači priča to da sam ja svaki dan koristio narkotike i na poslu i svugde. Prije 7 dana, kada je nešto isto bila tema... Da, vidjela sam taj klip, rekla ne, on se ne. On samo jednom, razumiš? I šta ja sad na to da odgovorim? A zašto ona pokušava da ukalja tvoje ime? Da li je ljubomore zbog Stanije? Pa ja mislim najveći problem to. Da. A kako je ona uopšte došla na ideju da uđe u reality i da kaže meni je Stanija uzela muža? Onaj snimak sa Norom. To niko živ ne razumije. Zašto? Da li ste vi bili u kakvom ste ti i Aneli bili odnosu kada si ti upoznao Staniju Dobrević? U prijateljskom odnosu. Zbog djeteta? Zbog djeteta i naravno brinuo sam se i hteo sam da i ona i dijete da imaju sve. Nikad nisam hteo da Aneli ode sa djetetom negde u shopping i da ne može nešto da kupi toj maloj. I stvarno sam uvijek brinuo o tome da imaju, evo ja sam njima dao auto da imaju da se voze u nečem, ona ga je prodala u dijelove. Da. Primjer samo. A nije ga ona prodala, valjda sestra? Pa u dogovor s njom sigurno. I onda kada ja sam bio sa Stanijom, to na početku, ona je mene zvala kao prokislan kuća, nešto, nevreme bilo, pukao krov, koliko treba para da to popraviš, slagaću, dale 1000 eura, odmah sam joj platio isti dan. Dao sam joj prije nego što je ušla u zadrug 5000 eura da ima za... Ja svaki mjesec slao između 3 do 5000, zavisi kako. Zašto? Pa, znaš zašto? Ne, za šta? Za šta, gledaj. Sad, danas me nazove, kažem, treba mi hrana, ovo, ono za dijete. Znaš, ono, kaže, treba mi 2000 eura da kupim djetetu garderobe, igračke, hrane, platim obaveze. 5. na primjer, 5. Ja joj dam te 2000 eura. Nakon 5 dana piše ona meni, dijete nema soka. Kući treba mi još para. A taj dan kad ja pustim, evo, na primjer, te 2000 eura, cijelu noć idu u storije na WhatsAppu. Šampanjci, špricanje. Što bar nije sakrila te storije? Ne, namjerno tu, zato što nije normalno. I onda ja kad kažem, na primjer, ne dam ti više para, dobila si prije 7 dana 2000 eura, ti, druže, nemaš sad ništa kod sebe. Ali ja radim za... Svataš? A zašto ona nije radila? Pa to moramo nekada nju da pitamo. Jer, koliko sam razumela, njihov otac je njima ostavio dosta para, ali tako? Nije ništa ostavio. I onda ja kad ne dam te pare, ponovo nakon 7 dana... Onda ispane kao da ne daš ona zove moje prijatelje. Molim te, zovite Asmina. Nemamo šta da jedemo, neće da šalje djetetu pare. Onda mene zovu drugovi, kao brate, jesi normalan, šta je, druže? Zvala me Aneli, traži 1000 eura da pošalješ kao da mi s tobom. Znaš, uvijek me ono sramotila. I šta ja da radim? A da li si nekada razmišljao da pokreneš to, baš tu priču o starateljstvu, da uzmeš Noru? Mislim, jeste teška priča, s obzirom da je ona majka, ali ako si već rekao da je koristila narkotike, onda bi imao povoda da pokreneš tu... Ja mogu to da uzmem, ali ja isto imam majku koju volim. Vjerovatno je Nora voli svoju majku. Da, ali ako dete raste u nezdravom okruženju... Ja radim svaki dan od 6 ujutru do 10, znaš sama kad me uvijek ne zoveš, uvijek sam u firmi nešto radim. Od 6 ujutru do 10 na večer. I šta ja sad treba da radim? Dobro, tu su tata, mama. Ako već dete raste u nezdravom okruženju, gde, kao što kažeš, majka je koristila narkotike, da li se plašiš da je koristila narkotike dok je dete bilo sa njom? To nije radila, to ne mogu da grešim dušu. Ona ostavi dijete kod svoje majke, kod tetke, nebitno gdje, izađe kolegicom na večeru, dvoja se 3 dana, na primjer, da li se na afteru 3 dana i onda dođe kući trezna. Pred djetetom to nije radila. To nije. Ali u društvu to radi i ostavi dijete po 2-3 dana. A da li je ona od uvek željela da postane popularna s obzirom da je njena sestra Sita već bila u reality programu i vidjeli smo da je ona bila njena podrška? To ste vidjeli na YouTube. Da.
Da, ima dosta tih videozapisa. Čak i zajedno njih dve koje hoće da budu poznate. Naravno, ona je isto uvijek snimala TikTok još dok je sa mnom bila u toj nekoj vezi. Ja sam joj to branio. Mislim, mene je bilo sramota. Dođem kod sebe u firmu, čujem glas od Aneli. Naš na građevini. Kako je ovo? Moji radnici gore gledaju Aneli, znaš, na TikToku. Snima TikTok klipove. Mene sramota. Dobro, ja sam vidjela sve ono, ali ono su lepi klipovi, ono su mama i tata sa bebom. Ona je obrisala 90% klipova. Aha. Zato što su ostavili lepi porodični da vi putujete, da vam je lepo u stvari. Ona samo ostavila za reality. Aha, te idealne. Te idealne, ali i taj idealni jedan što vidite nešto kao naš ljubavni klip, da li se tu igdje vidi emocije između mene i nje? Pa ti voziš uglavnom. Ja vozim, čuvam dijete. I da, šetaš sa detetom. Za mene je normalno sad, kad sam slobodan momak, kad nemam vezu, idem sad negdje naput 2-3 dana. Šta je tu loše da ja kažem bivšoj, hajde nek ide Nora sa mnom i ona meni kaže mogu li ja s vama? Šta je problem? A čekaj, ti hoćeš da mi kažeš da na većini tih klipova vi već niste zajedno. Pa vidite, nikako se ne držimo, ne ljubimo ništa. Dobro, ima on jedan klip da te ona mazi. Pa dobro, ona mene mazi zbog javnosti, da vidi javnost kako ima sreće. Znači ona je već unaprijed isplanirala sve to za reality. Pa i tako mi to sad sve izgleda. Da. Sjećam se jedne poruke kad je saznala za Stanju. Ja sam joj stvarno rekao, vidi, ja sam srećan, ja nju volim. Ovo je ozbiljna veza, znaš, to je to. I ona je meni odgovorila, učinio si mi, kako ona napisala, napravio si mi najveću uslugu mog života. Aha, kao otarasila te se? Da, ne. I ja kontam, vidi jebote, njoj je drago što imam djevojku koju volim. Ja sam to tako shvatio. A u stvari ona je mislila da sam njoj učinio jednu veliku uslugu, ulazak u reality. Da, ona ima priču. A, znaš, posle imalo smisla onda. Da. Još jedna stvar koja me zanima jeste da nekako ti si proglašen, to imaju najavi isto. Ona te, što sam malo pre rekla, na silu bukvalno proglasila i prevarantom, i švalerom, i nasilnikom, i ne znam nije šta sve. I ona je tu ostala sama sa ćerkom, to je tako predstavljeno, realno. A onda dolazimo u situaciju da ti razmišljaš da radiš test da li je Nora tvoja. Ko tu vara? Ko je tu vara u stvari? To je isto jako škakljiva tema. Jeste, da li ti smatraš da je tebe Aneli varala? Aneli kada je došla kod mene 5 dana prije toga, ja sam me zvao kako si, danas sam srećna, super sam, što je bilo, pravila sam test, nisam trudna. Ja kažem, druže, jel ti sa nam dopisuješ, imaš seks sa drugim čovjekom? Kaže, ne, imala sam prije 2 mjeseca i... Aha, ti nisi znao tad kada je bila sa tobom, da li je... Tako je bilo. I onda ja kontam, šta me briga, svakako će biti samo tu par dana, ide dalje. Šta me, ne zanima me. Znači ti ostatak nju nisi shvatio ozbiljno? Ne. Da. Ne. A šta si ti znao o Aneli kada si je upoznao? Kasnije su bile one priče za kofere, pa je bila neka priča da je išla vamo ili tamo. Znaš šta sam ja znao o njoj? Ona se meni predstavila kao jedna normalna djevojka koja radi u Švicarskoj. Bori se za... A šta je radila ona u Švajcarskoj? Ne znam. Ajde, Asmine, ti sve znaš. Radila u kladionci kao. U kladionci, tako. Ali ja nisam puno se raspitivao, pošto mi nije bila... Da, devojka ti nije bila. Devojka, nisam planirao sa njom neki život, htio sam samo... Dobro. Muške stvari. I onda kad smo se upoznali, bila je stvarno normalna. Ne mogu da lažem. Znala se ponašati, mirna. I onda se na meni tako jadno predstavila kao ona se bori u Švicarskoj, radi. Ništa joj nisu dali ni mama ni tata. Ona financira svoju mamu. Dobro. I znaš, i onda meni to nekako bilo žao. Ne, bilo ti je lepo, zato što ti poštoješ porodicu. Da, prava žena ja sam jako slab na roditelje, znaš. Jako slab. I onda kontam vidi kako djevojka mora ići da radi negdje u Švicarskoj da bi mogla hraniti svoju mamu i to. Kako je to lepa priča u stvari. I nisam onda imao... Da je istina, bilo bi stvarno prelepo. Da. I onda nisam imao neke loše misle. Znaš, nisam mislio da je pokvarena. Jer ja poštijem kad neko brine o mami, o tati, o porodici, ko radi. Ja stvarno takve ljude poštijem. I onda je to tako bilo. Ona otišla, vratila se trudna, nije se očistila. I tad sam shvatio, jebi ga, sad je malo moj život. Dobro, i koliko ti se promijenio život od kad si dobio Noru? Pazi. I onda ona sa mnom živjela u Lincu, dok je bila trudna. I mnogo se je stvari odrekla. Na primjer?
Mislim, bila je kući, ili tako? Da, bila je kuća, ali znaš, djevojka kad je trudna, ona se odriče mnogo stvari. Koji? Pa, na primjer, da lijepo izgledaš, ne znam sad tačno koji je u glavi, ali odriče se vjerovatno mnogo stvari. Naravno. Ne može neke stvari više da radi koje je radila. Shvataš što mislim? Da, razumijem. Nije više devojka, sad je majka i... Nosi dijete u stomaku. I onda muškarci malo to drugačije doživljavaju. Kako? Evo, kako si ti to doživeo? Pa ne mogu sad da vratim tačno film, ali znaš, sa vremenom se stvarale neke emocije. Aha, da, nešto tvoje nosi u stomaku. Pa dobro, to je... kontaš nosi tvoje dijete, odriče se, ima bolove u kičmi, mukaju je, ne može da spava, pati se. Znaš, i to nam muškarac gleda, onda stvaraju se neke emocije. Mislim, stvara se neko poštovanje prema toj ženi. Naravno, zato što nosi tvoje dijete, apsolutno je razumljivo to što govoriš, da. Sa vremenom se stvara. I onda djevojka u 7. mjesec trudna, meni ulazi specijalna policija u stan, da je hapsi. Nju da hapsi? Pa da. Tu što radi u kladionici i hrani majku? I? Pa ništa, ja mislim došli mene da hapsi. To je logično. Kako je vama super, ne zna se kad uleti policija koga hapse. Pa ne, uleti policija, kontaš došli mene da hapsi, ali tako nikad neće posuditi da mi hapse trudnu djevojku. Kao šta sam sad uradio? Nju? Druže, kad on hoće nju, šta je bilo i onda došao taj šta vodi tu. Istragu, da. To, pokazujem papire, vozila neke, švercovala kofere, milijone od heroina, kokaina. Tu priču ona sama ispričala. I problem. I? Šta li si se onda raspitivao o njoj? Ne. Onda sam gledao prvo da završim taj problem sa nekim svojim vezama. Znači ti si njoj pomagao? Naravno, ja sam nju spasio robije i platio neki veliki dio kaucije da je puste na slobodi, da se brani sa slobode. I onda je meni njemačka policija sve dokumente poslala. I onda si vidio sve? Onda mi poslalo tužilaštvo iz Bosne i Hercegovine, Dijana Kajmaković, sve dokumente. I onda sam ja tek vidio s kim ja živim. I koliko si promenio mišljenje kada su stigli svi ti papiri? 100%. Ali s kim? Šta si onda imao u glavi? Šta ti je pao na pamet tada? Zamisli, djevojka ukrade 1 milion eura od najmoćnijeg klana u Evropi. I ostane živa? Zamisli. I odrukaš svog najboljeg druga, koji ti je bio kao brat. I odrukaš 8 ljudi. I cijela ta organizacija bude pohapšena zbog tebe. Jedna osoba je ubijena? Jedna osoba ubijena, nažalost. I ti živiš kao da ništa nije bilo. I spavaš pored mene. Jel razumiješ? Znamo sad, ti spavaš sa ubicom. Da, to je... Ja sam spavao uvijek jedno oko ima otvoreno. Jel su ti se tada ugasile emocije skroz te koje si imao? Iste sekunde. Iste sekunde? Kad sam čitao papire, to je 700 stranica. Znaš? Da. A priča da je bila u Dubaju? To nisam znao. Ja sam mnogo stvari tek saznao kad je ušla u elitu. Mnogo ljudi mene poštuje. I iz nekog respekta nisu mi tad htjeli da pišu i pričaju neke stvari. Jer je majka tvog deteta, ali sad da. Znaš, ja isto ne bi mogao sad otići muškarcu i reći, hej, tvoja djevojka s kojom imaš dijete radi to i to. Opasna situacija, jer svaki muškarac reaguje drugačije. I meni stvarno nikad niko nije ništa rekao. I onda kad je ona ušla u elitu, kad su ljudi vidjeli da šta se dešava, oni su se opuštali i htjeli meni da pomognu. I onda smo počeli shvatiti. Šta te najviše šokiralo što se čuo? Iskreno da budem, nije me ništa šokiralo. Nije to šokiralo? Šta još da me šokira nakon toga što je napravila? Ovo su ostalo sve... Ili si prosto očekivao da će dolaziti još toga i onda te ništa nije šokiralo? A da li imaš informacije šta je ona radila u Dubaju? To što sam sad čuo, skoro što je bila ova debojka kod vas. Nina Prlja, da. Kad nešto prenosila u tijelu. Da. To ne znam. Da, ja ću sad nešto da iznesem. Asmi ne zna za ovo, da ću ja sad ovo da iznesem, ali ja se nadam da se nećeš naljutiti. Što bi se naljutio, to je nešto lepo. Mi smo došli do te informacije da je Asmin... Jako su teške optužbe. Ti si dobio optužbu da si ostavio sina u domu. Da imaš sina kojeg si ostavio u domu. Ja sam došla, to je Hype televizija došla do informacije da si ti zapravo pomagao u izgradnji jednog doma za decu bez roditelja. Da si ti slao radnike i to sve džaba, da si slao materijal
Jesam, prije 10 godina. A zašto ljudi ne znaju za tu informaciju o tebi? Zato što mi sve saznamo. Da, zašto drugi ne znaju lepe stvari, nego samo da si ostavio dete? Vidi sad... Prvo, ajde od početka, da li si ostavio sina? To za dete, to ona izmislila našla neku sliku, ja je 13 godina stara na mom Facebooku. Ja imao djevojku koja ima sina, ja se okačio. Druga mi djevojka pisala, je li to tvoj sin? Ja napisao, jeste, jesi vidjela kakvu lijepu djecu pravim. Ja sam s tim dao znak, znaš ono? Da. Ja je bio tad balavec. Ta žena me napisala, baš lijep nosić ima, hoćeš tebi da napravim, hoću, neću, znaš, i to tako se odvaralo. Šala je bila više, Šala. Da. I ona to sad iskoristila. Znači, ne postoji dete u domu koje je tvoje? Pa evo, nek mi se javi, ja bih volio ako postoji da mi se javi. Da, ako ima 13, koliko ima godina? Pa ne, evo, ta slika je 13 godina stara, ja mislim, na mom Facebook profilu koji ne koristim 10 godina. Taj mali je tad imao 5-6 godina. Znači, taj mali sad treba imati 20 godina, 18. 20 godina. Ali zašto? Vidjela sam neke na internetu, u tvoje fan grupe Kaiser i ostalo, one su objavili te neke prepiske u kojima Sita navodi čak i ime deteta. Odakle im ime deteta? Pa vidi, ja imam u familiji, moj rođak ima sina koji se zove Samuel. Da, Samuel, da. Sad, Da. Kad smo već kod Site, ti nedavno možete pogledati na Hype televiziji, na Hype YouTube-u, Hype 2. Ceo taj razgovor veliki sa Nikicom, Asmina i Novice, Sitinog bivšeg muža, to je i dalje muž. Novica, Nikica. I dalje je muž, nije bivši, je li tako? Muž, Muž je i dalje. Do skoro je pričala da su srećni, da super žive, da se vole. Tako je. On se oglašavao za medije i branio je nju. Da, mene pljuvao. Da, a zašto je pljuvao? Hajde to. Pa rekao je čovjek na razgovoru. Da, on je rekao. Da, on je saznao da ona njega prevarila, ali tako? Pa uhvatio neke ljubavne poruke. Mislim, on je meni stvarno još mnogo stvari ispričao. Ja njem kažem, druže, kako ti možeš to sve da trpiš? Kaže, ona je mene vara od prvog dana. Žena, vi imate i muškaraca, on ne može da bude s jednom ženom. Ali imaš i žena što su takve. Imaju raznih, da. Da, ona treba svako malo da ima promjenu. Da. Mislim, to su njegove riječi. Da, šta je tebi Nikica rekao? Čuli smo i onaj moment da je ona njega optužila za nasilje, pa je upravo Jasmina, je li tako? On je rekao da je Aneli bila tu, da je Jasmina rekla da Sita laže, tada kada je došla policija, kada ga je optužila za nasilje. Ne, pa to ja sam i objavio jednom prijavu od policije gdje su nju osudili na godinu dana zatvora. Da, i tada je Sita optužila da Nikica i Jasmina imaju ljubavnu vezu, tako? Jeste. To sve piše na tom snimku, to gledalci mogu da pogledaju. Čekaj, ona je svesna da je optužila svoju majku da ima odnose s njenim mužem. Da, znaš kako, Sita je jako opasna žena. Kako opasna? Pa ona ko pitbulu ide po Dubrovniku. Znaš, žena živi... Ti plašiš Site? Ja. Pa ja se plašim samo Boga. Ali Sita glumi, znaš, Mike Tyson, tatovaža na oku. I ona svi pljuje, svima psuje. Ne želim sad da joj dajem na važnost, ni toj Grofici. Ali Grofica je jadna. Jadna? Jadna. Ona što je sve preživjela od njene djece, Aneli i Site, ne do Bog nikome. I ovo što Grofica radi, ona mora to da radi, pošto je Sita naredi. Ako ne, Sita ode tamo nju namlati. Izbaci iskuće. Da, ti misliš da je ona nasilna prema majici? Ne, ja ne mislim, ja znam. Da je nasilna? Ja znam. Ali tako uvijek bilo? Pa Sita je... Šta je tebi Aneli govorila o svojoj sestri? Nikako se nisu družile. Nisu? Ne. Ja sam i objavio poruke što Sita kaže da je laž, pa onda ja objavim glasovne poruke. Ja nikad ništa nisam rekao da nisam imao dokaze, to svak zna. Ja prvo kažem i onda iznesem dokaz. Sita je pokrala 100.000 eura iz mojih štekova. Kako znala da su štekovi? Čekaj, Sita je tebe pokrala 100.000? Da, ja sam objavio poruke. Da, ali čekaj, kako je ona mogla da dođe do tvog šteka? Pa zato što je mama otvorila vrata i uzela Sita i mama ne zna. I zato se Aneli sa njima posvađala. Aneli je trebala da kupi Nori stan. Ne Nori, nego njoj kao da kupi stan za Noru. Imaš tu pare tamo i kupi. Ali to će navući kad tad da prizna. To će Aneli sama da prizna. I onda tražila te pare. Rekla mami, gdje da vidimo onaj štek, jer još ima unutra. I mama joj rekla, ne, nemoj to da gledaš sad ono. I Aneli je skontala i otvorili taj štek i nema para. I onda kad sam ja pisao Siti, Sita kaže, ne, nisam ja ukrala, mama ukrala. Mama ukrala i men dala. Aha. Razumiješ? Da.
A ti si taj novac ostavio za svoju ćerku? Taj novac sam ja onako, imam ja par štekova, mislim, glupo rečeno štek, nego imao sam ti par. Da mi imamo tih par štekova po 100.000. Znaš da nam pokažeš gde su? Pa nema sad ko sve pokrele. A sve te žene pokrele, ili da? A sad nema, pa ima sad pomereni su štekovi. Sita i grofica. Znaš što je žalosno? I na primjer, ta grofica mora da radi ono što joj Sita kaže. Mislim, ima grofica i svojih greške, dođe pred Stanjin stan, slika se. Htjela nešto kao da bude bitna, najstarija staleta na Balkanu grofica. I htjela tu da ispane neka faca možda, ne znam. Ali mnogo stvari ona radi što je naredi Sita. To je sami Nikica priznao. Ona dođe i šamara svoju majku i ide dalje kod ništa nije bilo. A si ti vidio svojim očima to neko nasilje? Ja sam tu kada je izbacila Nikicu i to. Ali zašto je nasilna prema porodici svojoj? Zar porodica ne pomaže? Ona ima 5 dece, je li tako? Pa vidi, zato što nema karaktera. Ja sam pomislila, znaš, ako ipak je porodica je jako bitna s obzirom da sa Aneli. Da li je uvijek bilo konkurencije između Aneli i Site? To ne znam, to je njihova stvar. Obe su glupe i isti. Jednostavno. Znaš što mene zanima? Ti si također izneo i to da brat od Aneli i Site ne komunicira sa svojom majkom Jasminom. Sad koliko komunicira ne znam, njen brat je stvarno ispravan momak, kvalitetan momak. Totalno kontra od njih. Ali zašto ne komunicira? Ti si pominjao neku crnu magiju. Da u stvari njegova žena ne dozvoljava njima da priča. Vidi, normalno da ne dozvoljava kad sramote cijelu porodicu. Njegova žena isto dama. Nikako ne želim ni da ih komentarišem. Uglavnom su to ljudi ozbiljni. Njen brat je gospodin čovjek, stvarno. A zašto ide priča za njenog brata? Njega je sramota što ima sestru kao što Aneli. Kao što bi mene bilo sramota da moja sestra takav. Ali ide priča za njihovog brata da je imao isto također kriminalnu prošlost. Da li ti znaš nešto? To ja ne znam. Ja nisam bio s njim u radnjima. I za mene se priča da imam kriminalnu prošlost. Pa dobro, ali... Ali to za njega što se priča, ja stvarno ne znam. Da. Znači nije jedno od onih, kao da kažemo, opasnih faca? Pa ne, momak je opasan. Čovjek nije za pacijenti. Da te pitam, da li postoji neko opasniji od Asmina? Pa naravno da postoji. Postoji? Pa naravno. Kad si ga sreo ti? Pa nisam sreo, ali možda sretnem. Pa nisam ga još sreo. Možda sretnem, ali ja uopšte nisam opasan. Ja sam samo muškarac koji brani svoj stav iz sebe. I tu onda nemam strah, ne osjećam strah. Ne osjećaš strah, prosto da, kada je istina. Znaš kad osjećam strah? Kad vidim miš ili pauk ili to nešto, toga se bojim. To je stvarno strašno. Da, gadim se, ali sad ovako neki ljudi da se bojim, nepravda kad je u pitanju, nema strah. A ja kad sam kriv, ili kad ja nekome, ne daj Bože, činim nepravdu, onda me je svega strah. Onda sam spreman da kažem i izvini i oprosti mi. Ali ako sam ja ispravan, što imamo strah? Da. Također moramo da se podsjetimo i susreta Stanije i Aneli u realitiju. I ono što su svi komentarisali je taj trenutak kada je Stanija rekla htjela sam da ga vratim, došla sam da ga vratim, ali čak i rekla sad da Stanija nedavno da je zaplakala, ja bi ga vratila. Da li te je to kao muškarca, pa da kažemo, ponizilo? Znaš, kako ti mene možeš kao nekog sada vratiš ili da me... Znaš, ti su tu komentarisali, video si... Vidi, kao... Kako da me vratiš? Muškarac uvijek treba da bude realan. Ako sam ja Stanju lago, ja sam Stanju upoznao i rekao sam da sam slobodan, da nemam ovo, da nemam ono. Da imam neku bivšu, ali da je to totalno normalna djevojka koja radi u pekari i to. Baš si slagao? Znači, slagao sam. Užas. Kako u pekari ona kaže ne zna ni pitu da savije? A ja sam slagao. Znaš, zamisli da ja kažem, evo sad mi se upoznamo, ti me pitaš imaš djevojke, ja kažem ne, nemam, ali znaš šta, imam bivšu koja je psihopata, pravit će probleme. Šta bi ti mene rekla? Doviđenja. Ajde, pali. Pa naravno. Prijatno, svako dobro. A ako ti kažem, druže, imam djevojku, znaš, radi u pekari, slaže pite, burek, krofnice, ti ćeš misliti, evo te, znaš, kako ima finu ženicu. I daćeš mi prilog da se upoznamo. Dobro, ali da li si Staniji rekao da imaš čerku? Dan prije nego sam poletio u Miami. Znači, znaš koliko sam lagao, strašno. Ali ja ne mislim na to laganje. Ti jesi tu ispao krivo u tim trenucima, ali na način kako ona to rekla da ga vratim. Na to mislim, bukvalno da ga vratim. Evo ti ovo, evo ti upaljač, evo da ti vratim upaljač. Sad da kažem,
To su mnogi komentari, znači i tebi su pisali sigurno. Ja sam nju toliko lago da sam nju uvukao u sve ove probleme. I Stanja je stvarno mnogo strašnih stvari doživjela. Propatila je, jel? Propatila i bila na infuzijama i na podu plakala, vrištala. Znaš, i mene je to tako bilo teško. Zato što sam ja za to kriv. Zbog mene. Znaš, šta sam ja da sam to nekome priredio. I onda šta god da je Stanja rekla posle toga, ništa me nije povredilo. Da, prosto, zaslužio si. Zamisli sad, ja sam zaslužio mnogo gore stvari. Iskreno da budem. Da li je Stanja imala spontani pobačaj zbog tog stresa? Jeste. Ali to ne želim stvarno da pričam. Nećemo ni zbog Stanje, mislim. Evo, Stanja je također pozvana kod nas u emisiju da dođe kada god poželi. I nećemo to... I da li to nešto što će ti biti teret celog života? Pa bit će to teret što sam njoj priredio to. Ona nije to zaslužila. I znam sad ja da kažem, a jebate kako sam povrijeđen što je rekla da me vrati ponižen. Pa to je smiješno, odnosno to smiješno. Onda bi stvarno bio papučina teška. Da, kad smo kod tog susreta, kad smo već pomenuli taj susret, da se desi susret tebe i Anelije, o kome su mnogi pričali, da se desi taj susret, da li smatraš da bi to bio tvoj onaj, što kažu, knockdown, da bi bio potpis poraza, da ti dođeš njoj na noge, još je sad i verena, kao što smo čuli? Pa vidi, ona kao prvo nije zaslužila da ja ne dolazim pod noge. Ja za nju ne bi napravio 3 koraka, kao prvo. Kao drugo, ja ne znam šta bi ja sa njom pričao. Ja stvarno nemam sa njom ništa da pričam, samo kad izađe sudski put da riješimo to oko djeteta, kolika će biti alimentacija, kad ja mogu da vidim dijete. Ja lično nikada neću ići sam po dijete u Sarajevo. Ponavljam, to je osoba s kojom ne možeš imati normalan kontakt. Sad ja nju da nazovem i da kažem, hej, čao, daj malu da vidim malu. I ona upali kameru i ja pričam sa malom 6 minuta na video pozivu ili 10, nebitno koliko minuta. Ona bi to iskoristila. I slikala? Evo ga, zvao me, molio me da se vratim. Znate, to je osoba s kojom ne možeš imati normalnu komunikaciju. I šta ja sad da pričam sa jednom osobom s kojom ne možeš razgovarati? A šta bi se dogodilo kada bi dobio ponudu da uđeš u reality deo? Pa ne bi ušao u reality. Ne bi ušao? Pa što bi ulazio? Pa ja mislim da bi to bi bilo to priznanje da kažeš, evo, predajem se. Ne, što bi ja ulazio u reality? Najveći poraz. Predajem se, ona je sve u pravu, evo, ja sam došla. Da, tako bi priznao zapravo da je ona u pravu za sve što je pričala ikada, jer on dođe onda njoj na noge. Jer ona je prva ušla tu. A sad, zamisli sad, šta ja da radim u realitiju? Vidi, ako bi... Pritom ona ima odnos sa Janjušom, na primjer. Pa tome stvarno, svaki ima pravo na ljubav. I ja isto želim da ona nađe se momka kojega će da voli, koji će da pazi i nju i dijete. Znaš, to je prirodno. I svako treba da se voli. I ona ima pravo da je neko voli, da ona voli nekoga. To što ona imala odnose, to me stvarno nikako ne zanima. I meni je drago da ima. Nek se voli, nek se poštuju. Znaš, samo nek ne sramote djecu. Smatraš da Janjuš nju poštuje? Pa vidi. Da li smatraš da Janjuš nju poštuje kao što ti poštuješ Staniju? Pa ja nema šanse da uporedim sad njihov odnos i moj Staniju odnos. Da li smatraš da je poštuje kao što ti poštuješ Staniju? Ja nikad ne bih rekao djevoj koju volim da izvinete marš. Eto samo tu riječ marš. Ne bih rekao djevoj koju volim. Kako komentaričeš to što je Aneli rekla da je Janjuš, da kažemo, terao da ima odnose tokom Ramazana? Dobro, tvoj lični stav, eto. Ne, pitamo tebe lični stav. Nevezano sa to Stanje nam neće zameriti. Vidi, na primjer, ja ne mogu ništa da odgovorim na to pitanje. Jedna žena koja je rekla da sam ja gej. Da ti si u aferi s advokatom, ili tako? Da imam odnose sa svojim advokatom, da ga ne platio. Jedna žena koja je to... Kompenzacija? Da. Natura. Znaš? I sad ona što je rekla sve za mene, to što ona rekla Janjuš, to nije ništa, to je sitnica. Na osnovu toga što je rekla sve za oca njenog djeteta. I sad zamisli sad ja tebi da komentarišem to što ona rekla Janjuš, da on nju tjera na odnose. Pa nije lako žabu natjerati u vodu. Ona je rekla Marku Đedoviću da je dobila antibiotike za dole. Pa vjerovatno, vidi. Da li je ikad imala intimne probleme kada je bila sa tobom? Vidi, ja sam jako čist muškarac. Ja se kupam dnevno 3 puta, stvarno. Ja ne mogu da izađem iz stana ako se ne ukupam.
Jednostavno tako. I normalno, ako se živim ili ako se nekim u vezi, očekujem da i bude i ta osoba čista. Sa mnom nikad nije imala tih problema i stvarno nije bila toliko prljava kao sad. A smatraš da je Aneli sad prljava? Ti si čak i u jednoj izjavi baš za hype izjavio da se ni ne kupa ni onaj ni Janjuš. Ne kupaju se, znaš, ali to je uvijek tako. Kakav ti je partner, takav si ti. Ti tako ovako blistaš, vidiš. Kad si se stanijom, onda blistaš, ali Da, tako? pa to je to. Ali znaš, sad ako ti imaš muškarca koji se ne kupa, koji ne drži do sebe, automatski i ti se možda malo opustiš i dobiješ onda te, kako se kažu, Ne znam šta imaju. Znam da je bila priča o antibioticima, ne znam ko je tačno, da. I posle odnosa moraš da se kupaš. Da. Ok, idemo na našu prvu rubriku za večeras, a to je udar sedme sile. Prvi naslov. Uništile su jedan mali nedužni život. Asmin Đurđić objavio emotivni snimak sa ćerkom Norom. Zlato moje, dušo moja, nisu mislili na tebe. Da li ti smatraš da se u celoj ovoj priči najmanje misli na Noru? Da, najmanje. Da li si ti mnoge stvari prećutao baš zbog Nore? Da. Jel postoji neka stvar koju si prećutao koja bi mogla mnoge osobe, na primjer, da pošle u zatvor? Da. Tačno? A zašto ne govoriš te stvari? Zbog Nore ne želim. Ja smatram da sam ja dovoljno osramotio Noru, zato što sam bio natjeran bukvalno u druge strane. Mislim, ja sam samo branio, ali nisam znao kako da se odbranim, nego tako, da se spustim na njihov nivo. I osramotio sam dovoljno Noru i odlučio sam da više ne želim da je sramotim i ne želim više da činim nešto zlo što bi posle bilo loše po Nori. Da li smatraš da sutra kad poraste i kad bude sve to gledala, da li će biti ponosna na svog tatu? Neće. Ako gleda ove situacije. A, na primjer, da si od početka da se nisi oglasio ni jednom, nego imao svoj prelep život sa Stanijom, da li misliš da bi drugačije bila situacija? Pa vidite, to se može reći ovako i onako. Sve to sve zavisi do djeteta. Moja mama to da uradila i moj tata da se je branio. Ja bih rekao, tat svaka čast, ti si samo branio. Branio si se, da. Možda neke stvari nisi trebao, ali tata, ja te razumijem, ti si se branio. A sad onda razmišljam i drugačije, da moja mama to sve radi i da moj tata čuti. Šmekir. Nije šmekar, možda bih rekao, tate, ti si... A, misliš ono drugo? Ispod papak. A da li si ti ispod papak u Norinim očima što si ostavio mamu zbog Stanije? Pa ne mogu da ispanem papak zbog toga što ja nisam... Razumiješ koliko tu ima varijanta? Ali ja nisam nikoga ostavio zbog Stanije. Ja sam imao prije Aneli druge veze. A čekaj, pre Stanije, da li si imao neke veze? Da, jesam. I Aneli je to znala. Čak je i kačila na svoj storiji i to sam isto objavio dokaze. Ali te veze isto za mene... A to nisu bile Stanije? I to nije moglo da se ekranizuje? Da. Pa to je u stvari. Znači ona je zapravo iskoristila tvoju vezu sa reality učesnicom Starletom da bi i sama postala poznata i zaradila novac. I ušla na tu priču, ostavljena žena, udata. Znaš, drugačije to zvuči kad kažeš udata žena, ostavljena, nego da uđeš i kažeš ja sam bila s njim u vezi i on me ostavio. A znaš da mnogi komentarišu, svi znaju da je Stanija mastermind, da ona zna sve, da je pametna. Marketing. Sad kad je ona uhvatila Asmina i Aneli, naprave oni lovu, svi zajedno dele na kraju. Ne. Ne? Pa vidi, meni i Stani ne treba ta lova. Ma znam, ali ljudi pričaju različite verzije. S obzirom da je reality u toku, da. Ljudi će uvijek da pričaju neke verzije. Meni da treba lova. Ili meni da bilo šta znači to. Pa vjerovatno bi ja sad bio u LA i uzmog lovu. Je li tako? Jel postoji suma na koju bi pristao? Ne postoji. Da spojiš tamo, ne? Ne, pa ja... Meni kad treba lova, ja idem, zavučem rukave i zaradim se. Pa dobro, to je da šta? Ispravno razmišljanje. Tako radi pravi muškarac. Zamisli sad ja tamo da uđem i za koga, za šta? Ne vidim se. A misliš da bi se ukaljao ako bi došao tako na noge? Kako bili? Da li bi se ukaljao, mislim, sebe, posle svega što si izjavljivao, posle cijele te borbe napolju? Da li smatraš da bi sebe ukaljao time što mi je otišao onda na noge? Ali nikako se ne radi o tome da li bi ja sebe ukaljao ili ne bi.
Ne, nego postoji gomila ljudi, imaš armiju iza sebe koja te poštuje, voli i baš to. Da li smatraš da bi jednostavno, pa eto, da kažemo, pljunuo na sebe ako bi sebi dozvolio da njoj dođeš bukvalno na noge? Jer Stanija je došla njoj na noge zato što je bila predstavljena kao ljubavnica, pa da bi to opravdala. Da, Stanija je imala... Drugačije Stanijino pojavljivanje i tvoje. Stanija nije znala ni istinu i bila pogubljena i povređena. I opravdano je njeno pojavljivanje, ali tvoje, da li bi to bilo tvoj poraz? Ja mogu samo da odem na Pink, da im iznosim moju stranu priče. Da ja ulazim na klupice. Jedina klupa gdje može mene Aneli da vidi, to će da bude u sudnici. Kad budemo da se raspravljala za dijete za to. A ja da ulazim njoj u elitu na klupicu, nema šanse. Nema šanse. Pa ne postoji šanse. Ni sa Stanijom? Pa ni sa mamom mojom. Ne postoji šanse. Ja imam svoj stav. Ja nikad u životu nisam nešto rekao pa onda porekao. Ja kad nešto kažem, ja tu uradim 100%. Znači čovjek si od reči, jeli? Da, ja ako sam rekao neću da ulazim u elitu, neću da uđem u elitu. Da. Mene to... Ja i ne znam šta bi ja sa njom pričao na jednoj klupici. Dobro, ti si realno u tom realitiju i prikazan kao neko ko je zao, ko je nasilan, ko je narkoman, ko je prosto u toj situaciji da uđeš na tako mesto da si predstavljen kao sve loše. Kako? Predstavljen je kao najgori. Tako je, kao najgori, da. Nekad niko nije bio gori. Pa nema gore god Asmina. Da. Ako ćemo da gledamo. Idemo na sljedeći naslov. Želim da se Asmin odrekne ćerke. Aneli Ahmić šokirala priznanjem. Hoću da Nori promenim prezime. Kako komentarišeš ti ovaj naslov? Pa, no. To je isto ko što njena mama čestita Bajram i mene opiše kao monstrum od čestitke. Isto sad neki dan Nora više nema tate. Pa sad ovo, koje je to dno od žene? Jedna majka od 60 godina piše pismo, čestita i onda ubacuje u to pismo. On je monstrum. Što sam ja monstrum? Što više ne dajem pare? Zbog toga sam ja, samo zbog toga monstrum. I onda pišeš Nora više nema tate, on nije njen tata. Dobro, ali tata kada je htio da vidi Noru nije mogao. Ja ako sam bio u Sarajevu, nisu dali dijete da ga vidim. Kako oni mogu da ne daju? Da li ti imaš starateljstvo nad Norom? Ja i Aneli zajedno. Ali znaš kako? Odem u Sarajevo da vidim svoje dijete, na primjer. Ja želim da vidim dijete bez stresa. Da ga uzmem, da mogu sa njom da odem u shopping, da joj kupim svašta, da sa njom provedem ako želim 7-8 sati i da je lijepo vratim nazad sa poklonima. I da možda dam grofici 500 € evo da imaš za hranu. Ja sam to tako htio od samog početka. Ali mene ne zanima da ja idem u Sarajevo, da oni meni pakuju policiju iza leđa. Da, ti si saznao da su oni tebi pakovali... Pa ona objavila sliku s policije, da. I sad ja treba da vidim svoje dijete u Sarajevu. Ali prije toga moram da idem sa 30 policajaca da uzmem dijete. A zašto policija? Pa šta drugo da radim? Pa ti imaš puno pravo da odeš po svoje dijete. Da, i ona kaže ne dam i zatvorim vrata. Da, oni su... Šta ja da radim? Ako si ti otac, čekaj, one... Pa Aneli je u realitiju. One imaju... Kako dala im je, kako se to kaže? Saglasnost da bude kod njih. I to ćemo da vidimo koji je to advokat mogu da da bez mog potpisa. Da, i dijete na kraju krajeva. To je bilo moje sljedeće pitanje. Kako je moguće da, na primjer, Sita sada preuzme starateljstvo? Da, starateljstvo. Iskreno ću vam ja sad da kažem. Samo čekam. Sita je tužila do sad 95% naroda. Pa i ti si isto. Ali moje je odrađeno. Ja vam se kunem da Sita nikoga nije tužila. Ni mene, onaj snimak što je izašao, nije tužila. Ali ja samo želim da saznam kako se zove taj odvjetnik njihov. I ja ću da objavim javno kroz par mjeseci da je taj odvjetnik izgubio svoju licenciju za posao. A kad smo već kod advokata, ukoliko... Misliš da izgubiti ili kao... Unišću ga. Da, kad smo kod advokata, baš vezano za to... To vam ja obećavam. Samo da saznam ime i prezime... Ja čekam da dobijem tu prepisku. Samo da čekam ime i prezime od njihovog advokata koji je napravio potpis da može da uzme Sita starateljstvo. Bez mog potpisa. Ako imamo ja i Aneli pola-pola... Da, ne može. Znaš, i zato... Da li si ti dao dozvolu kao staratelj također da dete bude van Austrije? Ne, dete samo smije 3 mjeseca da bude van Austrije. Vidi, majka je od tog djeteta hapšena. I sestra od Aneli. Čak i grofica je nosila kofere u Tursku sa Aneli 3 put. Imam i to dokaze. Grofica nosila kofere? Da, 3 put. Imam dokaze. Čak sam mi poslao mail na policiju prije 7 dana. Sa dokazima.
Ne, nismo to objavili. Sa dokazima da je išlo u Tursku. Aha, ali da, objavili smo za auto. Da. I jel treba sad ja da priređujem djetetu, da šaljem policiju, da Noru otima policija od njene majke? Vidi, Nora ne zna što se dešava. To je strašno. Pa ja bi se rađe uvijek da to uradim. Zamisli ja nazovem policiju, dijete mi je ilegalno u Bosni i Hercegovini, automatski policija reaguje, ide po dijete, na primjer, vjerovatno je takav proces, otima dijete od majke, jer Nora ne zna zbog čega je ona kod grofice. Nora ne zna. I šta treba da ima traume zbog mene što ja nisam mogu da sačekam 10 mjeseci da to riješim kulturno. I svaka ti čast na tome što si se odlučio da mirnim putem. ništa ne radiš dok se ne završi. Mnogi ljudi to ne razume, ali... Ali zašto je predstavljeno da ti i tvoji brati idete po dete u Sarajevo, sad oni kreću? Predstavljena priča kao da vidite... Pa ne, objavljivali su te vaše istorije da ste vi krenuli na put tokom noći. Da se obračunaju sa Nikicom. Da se obračunaju s Nikicom, da. Od prvog dana slušamo priče kako ja ne smijem baciti smeće, kako se ja bojim, kako mene traže Interpol, ne smijem u Austriju. Čekaj, koga traži Interpol? Aneli ili tebe? Mene. Ali pričaju tako od prvog dana. Ne smijem da putujem, ne smijem u Bosnu, ne smijem u Srbiju, ne smijem nigdje. Ja smijem da putujem. Ne smiješ da baciš smeće. Ne smijem da bacam smeće. I onda meni sita, ne želim da ponavljam njene proste riječi, psuje majku na TikToku i Nikica psuje majku. Mislim, ja Nikicu razumijem zato što ga sita natjera. Dobro. Dođi, samo reci gdje želiš da dođemo da ti je mater. Ja kažem, pa ajde sutra, meni bliže Maribor 2,5 sata. Rekao, ajde sutra u Maribor, evo, kad god želite doći ja. I onda sita ponovo psuje, kaže, aj ako imaš, dođu u Sarajevo. I Nikica mi to ponovi da će mi jebati mater. Meni nešto uradi u glavi, klik. I mi krenemo za Sarajevo. Isti moment. Da. I šta je bilo u Sarajevu? Pa ja došao u Sarajevo, odspavao u hotelu. Popili kafu, bacio storiju. A sat? Što na satu piše drugo vreme? Jesi vidio? Ej, to je bilo, da. To je nešto razlika 6-7 minuta, jel? Da, nešto drugo Slikao vreme. sam se u Sarajevo i onda sam okačio nakon 10 minuta tu sliku. Tako nešto je bilo. I onda sam išao kod frizera, lijepo se ušišao, obrio, bio tamo na čarši, vamo zvalovi se nisu javljali. Zovem Nikicu, aj dođi tu u hotel. Iskreno da kažem, stvarno ne bi mu ništa uradio. Stvarno ne bi. Nego ti je bio princip da se pojaviš? Princip da dođem, došao bi, druže, kakav imaš problem sa mnom? Nikica mene da dirne malo, ja bi se branio, naravno. Ali ja bi njemu pružio ruku, pitao bi ga, imaš ti sa mnom problem? Jer ja sam sa njim stvarno uvijek imao lijepe odnose i pomagao sam financijski i momak je stvarno isto vredan radnik i sve. I, znaš, ne bi ja njega sad mogao da bijem, na primjer, zato što njega žena natjerala nešto. Osim ako on to želi. Onda da. Pa, da. I ja njemu kažem... Dobro, ako bi te lepo zamolio. Da. Ja njemu kažem, hajde dođi tu u hotel ispred i on kaže, hajmo u šumu. Pa nisam ja bik da idem na livo da se vodem s tobom. A što u šumu? Pa kao da se bijemo u šumu. A znaš kao, on mene zove u šumu i zame sad ja da sam došao u šumu, a Sita već u policiji prijavljuje mene da sam došao da im nešto napravim. Dobro. I dođe policija i mene pita šta ti radiš u šumi. Zbog čega ti mamiš Nikicu, Sitinog muža, u šumu. Da, i to bi bilo osnova za hapšenje. Čak. Hapšenje. A ja sam u gradu, u hotelu, imam pravo da zovem tebe da uđi u hotel. Čekaj, Nikica je u stvari na taj način pokušao u saradnji sa Sitom da te namesti. Da me namesti, da. A kako onda mi imamo sad ovaj telefonski razgovor da Nikica priča sve najgore o Siti? Ne znam. Kako to? Ne znam. A za te radnje Site, što je bila priča za najstariji zanat, šta je to Nikica priča? Da. Pa šta ono on rekao? Šta je rekao tamo u pozivu? Također, opet možemo da podsjetimo naše gledalce da mogu na Hype 2 YouTube-u, da mogu da pogledaju ceo taj razgovor, sat vremena. I znači, Nikica tvrdi da su se one bavile prostitucijom. Pa da, i ona snime momka koji je oženjen i vjerovatno neki biznismen. Snime ih? Pa snima i da, i onda ucijene nakon 5 dana, postaćemo ti ženi snimak. Onda taj tip kaže, nemojte, molim te, kako možemo to da izbjegnemo. Znači, taj tip zove za usluge, one dođu, ali tako? Prvo plati možda 500 eura i onda plati 20-30 hiljada. Da ne objavite slike? A kad smo kod Nikad se ne riječi.
To Dobro, to je da, Nikica okej. rekao, da. Evo, na primjer, ti si pre nego što će da izađe taj telefonski razgovor, ja ću da pročitam tvoju izjavu pa ćemo da prokomentarišemo. 8 meseci su gazili sve što volim. Sve što sam izjavio su rekle da je laž. Da. Danas ćete čuti ko se bavio zanatom. Šta je Sita radila tim muškarcima? Čućete sve što sam izjavio i mnogo više. Danas je izjavila da srećno žive ona i njen muž. Ako ja lažem, ne laže tvoj muž. Sito i rešeto. Imala si šanse, oceniš da priznaš sve. Ti si dobila krila sinoć i poletela. Sad ćeš da odletiš u PM. Sram te bilo, imaš 20 dece i hvatate muž da ga varaš. Se za registraciju auta. Da, nije imala da plati registraciju i onda je neki ljubavnik Pa nije platio. valjda 500 € registracija. Pa ne znam koliko je u Bosni, 250 maraka. Pa neki ljubavnik platio. Mislim, to nisu moje riječi, to su riječi njenog muža. Da, prosto ne bismo ni iznosili nešto Znaš za šta. da, ti si ne najviše postoje. pobesna zato što si ti demantovao da se ona nalazi na snimku, a ona nije reagovala kako si ti očekivao. Vidi, mene Što je si ti očekivao kad kažeš nije Sita na snimku, da će ona, šta, da spusti loptu? Mene je njen muž kontaktirao, molio me, ko sam objavio. Molim te reći da nije ona zbog naše djece i ipak će to biti loše za djecu. Pa i za Noru. Pa i za mene isto sramota, znaš. Pa i za tebe i za Noru da zna da tako nešto. I onda sam, stalno me molio par dana i onda sam rekao, hajde, okej, uradit ću to. Šta ima veze? Nije Sita i nije Sita. I onda sam, Čekaj, sad mi se smeškaš. Da, jel pa Sita? smiješno mi je to što sam rekao da jeste. Aha, odakle ti ideja Ili što se kažeš? sad smeješ zato što kažeš da nije. Ne, ima one story gde ti kažeš, Sita, ko je bolesniji? Tako nešto si okačio, ko je luđi? Evo vidiš da sam ja luđi. Ja najviše volio da Sita mene tuži za taj snimak. Voleo bi. Najviše na svijetu. Zašto? Pa zato što sam volio. Zato što bi onda morao da pokažeš ko je devojka, ali tako? Da. A ko je devojka? Pa ne znam, ne mogu sad da pričam o tome. Ne možeš da pričaš o tome. Vidi, ja sam se ogradio. Dobro. A ko je devojka iza koja se smeje? Ne postoji devojka iza. Ne postoji. Ali svi čuju ženski Ali glas. se čuje ženski Ne, smeh. to što ti misliš to nije. Nije, a? A nije ono što mi mislimo, da. Ne, zaboravim Kako to. komentarišeš to što je, ajde, to je sljedeći A naslov. nismo završili sad ovo nešto za Nikicu. Da, može. Da, ono, kad sam rekao nije Sita, rekao ajde im pomognem, znaš, ipak djeca to njegova. Nije ni čovjek zaslužio da mi ja tu radim sramotu. Možda jeste malo zaslužio što je ono mene pljuo na pinku, ali hajde i to ću mu da oprostim što ga je Sita natjerala. I umjesto da ta Sita kaže hvala što si demantovao, oprao si samo na sramotu, svaka ti čast. Evo i ja ću priznati da nisi peder. Na primjer. Ili evo i ja ću priznati da ti je mama, znaš, bilo šta. Bilo šta od optužbi, da. Od optužbi. Ne, ona mene još dalje pljuje. I ti si to pobesnao. Pa ne, onda sam vidio da stvarno nema karaktera. I ona je dobila krila, misla, oprao me Asmin. Ja fino nazvao Nikicu. Kako druže, vidiš sad ovo. I Nikica nije znao da ja njega snimam. Nikica je htio da odigra igru. Da preko mene on dokaže Siti. Kao ja sam frajer tvoj, ja tebe volim. Evo, Asmin je demantovao tvoj snimak. Zbog mene. Ispalo je da si ti zbog Nikice to radio. Da, on je htio mene tu da iskoristi. Onda sam ja provalio igru, nazvao ga, sad njim pričao sat i po vremena, tajno ga snimao i objavio. U stvari ti si njega provalio. Da, Da. naravno. Znaš, ono, nije fair. Sad onda ispane faca preko mene, da bi se on dokazao Siti, da bi on oprostio Siti što njega Sita vara. Ali on je ta faca koja je mene ubijedila da ja to demantiram. A šta sam ja dobio za uzvrat? Pa ništa. Druže, pljuješ me i dalje. I onda Sita, vidiš, sad priča da smo ja i Nikica to namjestili. Stvarno nije istina. Imam ja poruke gdje meni Nikica kaže molim te, briš to. Nije on znao da sam ja to dao u hajpu. On mislio samo ja ukačio par storija. Molim te, briš te snimke, nemoj objavljivati, jer ja kontam već je kasno, to već na hajpu. Znači, on to nije očekivao, da. Nije očekivao. I znači nikako nije dogovor između mene i Nikice to. To je tako ispalo. A kada prestaje taj reality? Kada prestaju te optužbe? Da li te optužbe, ta svađa, taj ceo porodični haos prestaje sa završetkom realitija ili se to nastavlja? Dokle to ide? Mene je pisala jedna osoba da već ima rat 20 godina. Jedna mi devojka pisala 3 godine. Jedan doktor što smo zajebali ženu. Prevarili za neke pare, isto već 5 godina. Što se mene tiče, možemo sad da završimo rat. Samo nek me puste na miru. Da, ali ko te najviše nervira u celoj toj priči? Ko te drži najviše? Ko? Pa ta Sita Retina. Sita, jel? Znaš, ona se ponaša kao da ona bila sa mnom u vezi
ide sa mnom, ona ima djecu. Da. I ona mene nešto komentariše. Druže, vodi svoj TikTok tamo, prosi po njemu. Pusti mene. Svaku noć priča o meni. A kako komentariš to što je baš u tim prepiskama koje su objavljene Sita rekla u tim grupama podrške da Aneli ne bi imala ni 5 ljudi da je podržava, nemoj da me drži za reč, nije rekla 5, 2, 3, da se ona nije oglašavala? Pa vidi, ja mislim da Aneli nema podršku nikakvu. I to 5, to je Grofica sa 3 profila i Sita sa 2. Ona nema podršku nikakvu. Ja vidite na YouTube komentarima ili negdje ona nema ni jedan pozitivan komentar. A ja mislim da je Sita nju samo još više srozala. Moje mišljenje. Znaš, ljudi su mislili da ona jadna žena sa djetetom ostavljena i to ima... Pa je sad to dobilo malo drugačije u notu. I onda kad izađe sestra onako kao pitbull na kamere i pljuje sve ostale... Pa sad i po Janjušu, ja mislim. Da, znaš, pljuju Janjuša i onda sad idemo on dobar. A prije par dana Grofica pisala kako ga jure kamataši iz Njemačke do Bosne. A ja kad sam to pisao, ja sam lagao. A također u tom telefonskom razgovoru između tebe i Nikice, Nikica je rekao da Sita ima uticaja na produkciju i da ona ucenjuje produkciju. Kako ti to komentariš? I kad si to čuo, kako si reagovao? On je tada iznao da je Aneli vidjela Noru. Sad ću biti jako iskren. Jako iskren. Moje lično mišljenje je da nijedna produkcija neće dozvoliti da neki Ahmići iz Sarajeva mogu tebe da ucijene. Ali on je rekao Sita ucenjuje. Čak si ti u tom snimku i rekao jedno ime jedne žene iz produkcije. Nećemo spominjati. Nećemo, ali kažem ti, ti si čak, da li nju ucenjuje? Ne, drugu jednu ženu, navodno. Ali na osnovu čega mogu ucenjivati? Ali kako može da ucenjuje? Pa evo, na osnovu čega. Ja sam tražio dokaze da im dokaže, nije im dokazao. Znači on je to izmislio? Neću reći da je izmislio Nikica, nego je to, Sita se hvali kad šeta po Sarajevu. Ona se utripala da je sarajevska Severina. I da ima uticaja sada? Da ima uticaja svugdje u produkciji. Ali koliko je tačno da je ona vidjela Noru? Aneli? To ne znam. Da. Nema, nije ni on video, kamoli da zna da li je. To ne znam. Da. Također moramo da se dotaknemo još jedne teme, a to je negde, uvijek se pominje to neko nasilje. Nasilje. Ti si isto optužen da si bio nasilan. Čak je Aneli iznala i da si ti bio nasilan prema njoj kada je ona bila trudna. Koliko je to tačno? Da, i sahrana se pominjala se, da. Strašno. Da. Kako ti to komentarišeš? Pa strašno. I to si pobesnao napolju, pa si se oglašavao i svašta nešto. Ali ajde, evo sada imamo priliku da to razjasnimo onako u 6 toga. Vi ste žene. Svaka žena koja je žrtva nasilja od partnera ima najmanje jednu prepisku sa kolegicom, majkom, sestrom, nebitno s kim. Da je poslala selfie, evo, premlatio me, udario me zbog tog i to. Znaš, djevojke dopisuju se, naravno. I Aneli je izbacila sliku sa nekom modricom, vjerovatno photoshopiranom, da sam ja njoj to napravio. Ali zašto nema nijedna prepiska? Pa ne, ta fotografija je, objavljena je ta jedna slika, pa onda su fanovi objavili pa da je drugačije vreme, pa je promenjeno vreme, ne znam, posle toga. Na iPhone-u vidi kada je napravljena fotografija. A zašto, one sve što su objavile, zašto nema nijedna prepiska? Znači ti nikad nisi bio nasilan prema Aneli? Ne, ona je meni razbila glavu sa flašom. Što sam rekao, ajmo kuću, nisam da ovdje se drogira. Isto sam objavio slika, što to ne priča. Da. Ja sam moram da pozovem, da pozovem naše gledalce samo da odmah sada odu na Hype TV RS portal, da će tamo da vide tu malo uznemirujuću fotografiju. Zašto tebi glava prelivena krvlju? Izvao ja u diskoteku i ostavio dijete kod jedne švabice koja me čuvala dijete za takve stvari. Dadilja, dobro. I rekao sam ženi do 1. Ja, znaš, do 1, hoću čuvat Noru, hoću, ok, super. Ja njoj kažem, hajmo kući, kažem, ne da idem kući. Pa šta hoćeš? Da ostanem još. Ja joj rekao, ok, ti ostani, ja ću ići. I onda ona meni kaže, aj zovi da me donesu. Dok šta da donesu? Kao da se popravim. Hoće da kokain traži. Ja joj rekao, ti si nenormalna. Ti ostani sebi, traži ko će da donositi. Ja idem kući po dijete. Znaš, običao sam ženu do 1. Ja inače nikada nisam ostao po klubovima do 4-5 ujutru. 1, 2, ja idem. Da, samo pretjerano. Zna se ko ostaje posle 2 do kraja. I ja kako sam se okrenuo ovako, ja mislim ovako, da obučem jaknu, flašu uzela, upala me u glavu. I razbila mi glavu. I sad pazi, ja da sam toliki nasilnik,
Pa vjerovatno u tom momentu bio nešto napravio. Je li tako? Udjerite neko flašom, rasječete glavu. Da. Refleks. Da. Ti nisi ništa radio? Nisam ništa. Ali si slikao? Da, slikao sam onda u bolnici. Da, to vidi se da je u bolnici ono uslikano. A što je tad nisam bio nasilnik? Ali zašto je pričala da si posle ili tokom sahrane, kako je bilo priča ona, oca, da si tad bio nasilan prema njoj dok je bila trudna, a onda je sljedeća priča da je bila sa detetom pozadi, a kako onda trudna dete, mislim... Zašto priča da si ti nasilan prema njoj? Mislim, dobro je ide u realitiju, nije uopšte, je bilo potrebno. Zamisli sad da priča, on je bio super muškarac, sve mi dao, sve mi kupovao, poštovao moju mamu, moju sestru, moju porodicu. Kako bi ona njena priča bila? Ona mora da priča o meni sve najgore. I to je to. Ona da misli na svoje dijete kao prvo, ko što uvijek priča. Ona nikad ne bi tako ružne stvari pričala za oca njenog djeteta. I majka njena i sestra, da su želeli Nori dobro. Znaš šta bi one napravile? Anneli je krila da ulazi u reality. Zbog čega? Da, zbog čega? Zbog čega? Ja sam došao iz Majamija, bio sam 25 dana u Austriji. Ona je bila u Sarajevu. Nisam je kontaktirao, nisam je tražio. Zbog čega ona krila da ulazi u reality? Zašto? Zato što bi ja sve pripremio da je isti dan se demantujem. I odmah bi blokirao sve. Mislim, ne reality. Ti ne znaš. Odmah bi sve pripremio, sve dokaze protiv nje, nazvao bog advokata, dijete automatski kod mene. Pa ti idu u reality, budi 7 godina. To bi uradio. I, na primjer, ona da želi dobro djetetu, sita i majka. Zašto mene nije nazvala njena mama, s kojom sam bio tad u super odnosima? Jasmina, imamo problem. Kakav problem? Imamo Jasna. Anneli je ušla u zadrugu. Sinoć, mi to nismo mogli da sprečimo. Nora je kod nas. Šta ćemo da radimo sa Norom? Ja bih rekao ovako, Jasna. Molim te, budite vi normalni. Nemoj da lažete. Ona nek priča ono što god želi. Nemam uticaj. Dijete nek bude kod vas mjesec dana, kod mene mjesec dana. Napravili kompromis. Da. Koliko tebi Jasno treba para mjesečno za dijete? Da, ti bi se dogovorio se. Evo, brini se za dijete. Ja kad ne budem radio, nebitno, ja i moja mama zvala, daj mi dijete, nek bude preko zime Nora kod nas u Austriji. Moja mama zvala da bude mjesec, dva. Ne, nema šanse. Kad je reality tek počeo, ja sam otišao nakon 10 dana u Sarajevo. Da odmah spustim te lopte, da kažem, ne moramo da se pljujemo, imamo dijete. I dogovorimo se to. Spustamo loptu, nema pljuvačnija. A prije toga su one mene već 10 dana pljuvali. Ja dam 500 € za dijete. I rekao sam, kad god šta treba, samo nazovite. Treba mi to i to i iste sekunde imate. Ok, čao. Ja otišao iz Sarajeva, one mene najstrašnije upljuvale. A zašto? Za reality. Zbog realitija. Da li je možda Sita ili njena majka, da li su očekivali da će i one ući u reality, pa su zato to radili? Ili rade zbog Annelinog bolje plasmana? Pa zato što Anneli je obećala njima da će da dijele novce. Ja i ne znam koliko ona tu može da dobije novca, niti me zanima. A zbog novca Anneli nije trebala da ulazi. Jer sam je stvarno ja dao više nego dovoljno novca. Ali eto, htjela žena da postane poznata, sad je najpoznatiji blam Balkana. Najpoznatiji blam Balkana. Pa vjerovatno jeste. Da li bi mnogo više govorio da nije bilo Stanija koja je pored tebe i koja te sprečavala u nekim trenucima da kažeš? Dobro pitanje. Da li bi više pričao? Pa vjerovatno bi... Da, jer ona ti je zamirila eto iza veliki petak. Ja kažem da se ona više ljutila, ne bi on toliko pričao, nego ga je puštala. Mnogo te je puštala. Ona je mene puštala, znaš, da naučim sam neke stvari. Ali, znaš, ja Stanju stvarno jako puno volim. I nisam htio sebi da dozvolim da nešto uradim. Da je izgubiš, da. Da je izgubim ili da... Ne daj pa, Bože, ako to cena da se ne da oglašavaš. se nešto desi. Naprimjer, da nešto uradim i da odem u zatvor i da, znaš, takve stvari. Ali šta ti je važnije? Stanija i da li će to da te ostavi Stanija ili tvoj obraz da kažeš svoju istinu? Stanija mene pustila da kažem svoju istinu. Ne, ako bi morao da biraš. Znači da ispuštaš Staniju. Može vidi kakva pitanje. Da ispuštaš Staniju i da kažeš ok, evo ja ćutim. Pa dobro, vi znaš, rekao je ćutim i ćutao je. Do velikog petka. Dobro, to je malo... Ne, pitaj ponovo nešto, ona pokušava da me... Ne, pitaj ponovo. Ne, kažem ti, ako bi, na primjer, rekla tebi Stanija, ako me voliš, nemoj da se oglašavaš više nikada. Dobro. I ti se slušaš laži i sve to.
i ne oglašavaš se. Da li bi izabrao Stanijinu ljubav, da se ne oglašavaš i da dobijaš blato po sebi, da te provlače ovakvi i onakvi, ili bi morao da se oglasiš i izabrao ipak svoj ugled, svoje ime i prezime i tako dalje? Vidi, ja vjerujem da Stanija ne bi nikad dozvolila da ja ostanem u blatu, kako se kaže to, da ostanem tako u blatu. Misliš da bi ona rekla oglasi se pa kod puklo da puklo? Da. A sad kad mogu da vratim vreme nazad, nikad se ne bi oglasio. Eto, nikad, to je to. Ali toliko sam glup bio. A koliko je to realno? Nervozan. To su ozbiljne optužbe. I da si nasilno, da si ostavio sina u domu, to su mnogo... To je sve usledilo nakon njegovog oglašavanja. Nije. Da je on od starta... Od starta su krenuli. Ja sam nakon 10 dana otvorio Instagram i počeo to da sad mogu da vratim vreme. Ne bi se nikad oglašavao, pustio bi 3-4 mjeseca, patio bi, čutio bi i onda bi došao kod vas u emisiju, dao bi intervju. I onda bi rekao, Stanija je trudna jer ne bi bilo problema. Stanija je trudna, venčavamo staviti tad, pozvani ste, eto, ekskluzivno, bam i ćao. Kažem svoju priču i svi kažu, ja, koji gospodin? Šmeker. A ovako ja ispod najveća budala. Iskreno da budem. Ali ispod si budala zato što si ukaljao svoje ime, ime svoje izabranice Stanije i ime svog deteta koje će sutra da poraste. Trebalo je jednostavno da imaš da držiš nivo. Zamisli ja na Instagram, 3 ujutro pišem statuse. Ko neka tetka od 79 godina. Pa dobro, da, jeste, upravo je. A kolege sa portala ne spavaju. Kada smo kod svega toga slike su objavljene, to ti je teško palo. Zato što su prerađeni, Photoshop je napravljen od tvoje majke. To ti je najteže palo, ja mislim. Da je to nešto, dobro, Stanija, i to su žene koje ti voliš najviše na svetu i napravljene su fotografije Photoshopom gde su one gole i to je svuda po internetu. Da, i Killer objavio prepiske u Cite gde je to... Tako je. Cita... Da je to s te strane, da zapravo te fan grupe su pravile. Na što ona ide? Što je tvoja majka kriva? Ništa. Moja majka doba šećer od svega ovoga. Iskreno vam kažem. Da. Tvoj otac se oglašavao, isto ima jezik kao ti, veliki pozdrav za njega, pratimo se na Facebooku. Ne, otac mu je oštri, boga mi. Ti si se više puta ogradio o njegove izjave. Nisam se ogradio, nego sam hteo njega da operem. Da ga zaštitiš zapravo. Da, znaš kako, moj otac je stvarno jako pošten čovjek. Da, on iskreno kaže iz duše. Iskreno kaže iz duše i nikad nikome ništa nije loše učinio. Evo, on ima 60 godina, znam ja koliko ima. Dobro, stvarno super izgleda. Svaki dan radi čovjek, znaš, kao vojnik u 5 ujutru ustane, svako jutro se brije, ide, radi. Da. I onda on gleda kako neko priča o meni loše i zna koliko tu postoji laži. I onda gleda svoju ženu koja živi za moment kad će tata doći sa posla da mu napravi hranu. Znaš ono? Da, domaćica. I gleda nju golu. Sa tetovažom kao. Znaš? Ali to je stvarno strašno. Koliko nisko mora da ide? Toliko nisko udaraš, druže. Šta je moja mama kriva, šta? I onda izjavi Sita, moj tata mene s***o na radilištu. Da, piše da moj tata mene s***o sa nekim crnima kad sam ja bio dijete i takve stvari. Strašno. I ti treba onda da ćutiš. Jel razumiš? Dođem kod mame, ona plače. Šta plačeš, druž? Šta je bilo? Pokazam sliku, ona gola. Strašno. A tvoj otac? To je bilo baš veliko poniženje za njega što se tiče, zato što je on neko ko vrlo ceni obraz, poštovanje, ima dostojanstvo. A otac pošten čovjek i moja cijela familija je poštena. Ja sam možda malo nastran, stvarno. Ali moja cijela familija je poštena porodica. I tvoj brat isto. I brati nikoga ne diraju. Napravi ti haos. Viš šta sam im ja napravio? Strašno. Asmina, nema. A kad smo kod tih prevare, ti si priznao da si stvarno lagao, boga mi baš si lagao. Stanju? Pa da. Moram da te pitam i za taj moment da je Aneli iznala da si ti nju više puta molio da ti se vrati. I da si je čak zvao u momentima kada je Stanija bila na treningu ujutru, da je pitaš gde je, s kim je. Nije istina. Pa vidi da sam je zvao u tim momentima što nije ispala nijedna prepiske, ali screenshot poziva. Nije istina da sam zvao. A meni je bilo svako, mislim da je čak i Stanija to u emisiji gde je rekla da, to je tačno kad ja odem da radim jogu, kada je onda sumnjala, pa je posle se isposla da. Ona je meni pisala par puta dok sam ja bio na početku Stanija u Majamiju, samo vezano za dijete. Ali to je u redu ti piše za dete, to je sasvim okej, da. Okej, pišeš mi da treba mi to, ja ispoštijem, nije problem. I tu Stanja nema što da se ljuti, prosto dete je na pronac. A sad nešto ljubavne poruke da sam pisao od kad sam sa Stanijom,
Ne Anneli, nijedna žena ovoga svijeta. Evo meni danas, mislim, nije sad da se hvalim ili nešto, znaš koliko meni žena piše. Svaki dan. Jer nema šanse da bi bilo kome odgovorio. Mene to ne zanima, najmene ne zanima, znaš, Anneli. 100% ti pišu kad si objavio one slike, Barbie slike. Tu si sve kupio. Da, Barbie slike su dobre stvari. Barbie slike. Dobro, idemo na sljedeći naslov. Asmin progovorio o Stanijim intimnim fotkama i otkrio da će se promijeniti kada se uda za njega. Nadam se da je jasno. To je naslov. Pa da, to je malo izokrenuto. Naslov je malo izokrenut. Ne znam koje su ove kolege pisala. Ti si ovdje rekao, nadam se da je sada jasno da ja nju prihvatam tako kako je. Čak i ti slikaš u nekim potpakom. Ko slika tamo na plaži? Ja ću slikati, šta je problem? A čekaj, kako ti slikaš? Ona se onako, i ti kao šta, kao on se hvali, devojka moja lepo izgleda. Šta je to moja devojka i što je? Ti si u startu prihvatio, da, tako si je upoznao. Vidi, razlika je, mnoge djevojke to ne poznaju. Malo mi je teško da poverujem da on takav kakav je, da može da se pomiri sa tim da sada neko drugi gleda Staninu guzu. Ajde, malo mi je teško. A vidi, ja sad kad stanem idem da šetam, znaš koliko ljudi gleda njenu guzu meni za leđa i meni psuje mater. Jel tebi to smeta ili ti je ponos? Pa šta će mi smetati? Hvala Bogu da gledaju moju djevojku. Što treba da niko ne gleda. To ti je zdravo razmišljanje muškarca. Ali ja nemam kompleks. I ja vjerujem Stani. Nju može da gleda 7 miliona ljudi, ona... Dobro, to je njen imidž. Da se razumemo. To je njen imidž. Ali vidi jednu stvar. Nije problem što ljudi gledaju djevojku, nego je problem kako djevojka s tim se nosi. Eto, da li djevojka uzvrati taj pogled? Zamisli sad ja sedim s djevojkom, evo sa Stanjom i tamo gleda neki tip i ona njega gleda. To je već problem. Ali ja ne mogu nikome da zabranim da gleda u nešto je lijepo. Naravno. Umjesto da ti objavljaš kako mi je djevojka, ona sama objavi. Ali njoj je to u sklopu posla. Da, ja se nju tako upoznam i želim da menjam. Samo što meni pišu kako ti nije sramota. Ima dosta komentara, video si. Znaš, razlika je da li je slika seksi, sa stilom ili jeftina. I to mnoge djevojke ne kontuju. Stanja se slika seksi sa stilom. A Anneli? Anneli je jeftino, druže. Izbaci tangice pored kanti za smeće. I onda kaže ja se bunim. Kako se neću buniti kad me već sramota tebe? Sramote me s tobom izaći u grad. I onda još okačiš sliku pored kante za smeće pologola. Ajde sad, kako da se ne bunim? A ti si također, bile su neke vaše prepiske oko novca i svašta nešto izlazilo i meni je baš zapalo za oko taj moment kad si njoj rekao da ona ne zna da jede. Kako to Anneli jede? Pa jeste vidjeli kako žvače žvaku? Da, ja vidjela sam Ermina Pašović je objavila kako žvače žvaku. Ali ti si to njoj rekao, ti ne znaš čak ni da jedeš. A to sam meni opisao, da. Da. Pa da, vidi, kad jedeš treba da žvačeš sa zatvorenim ustima. I ja kad jedem, ja ne pričam dok, kulturno. Ona stavi hranu u usta i žvače, otvara usta i priča i sve vidiš unutra one mrve, znaš, kako žvače. Kako prebacuje. Kako prebacuje. To nije damski. Pa dobro, ali zato si ti nju tu bio da joj kaže da to nije damski. Ba džaba, ja njoj kažem, druže, aj ti me nešto objasni, šta? Ovaj tvoj bivši momak Marinko, biznismen, bogataš. To je taj što je bio sa Ivom Grgorićem. Da. Faca. Kažeš, bila sa njim 5 godina, 6. Kako on tebe nije mogao da nauči da jedeš? Kako te nije mogao da nauči da piješ, da sjediš normalno? Ali ne može muškarac da ide iz kuće. Kako ne može? Pa to ide iz kuće. Ali ja ne mogu da... Ali ako sam ja s tobom 6 godina u vezi, druže, ona je tad bila mlada djevojka. Da. To možda njemu nije smetalo, to pa nije za to. Ma ne, onda ja tek saznam, on bio sa njom samo mjesec dana i šta će učiti. Znaš ti dosta toga nego samo. Također je bila priča da je bila u ljubavnoj vezi sa... Isto je bio bivši dečko Nine Prlje. Nine Prlja. Pa vidi, ja tog momka ne poznajem i ja nikad neću nešto da komentarišem u što nisam 100% siguran. Da, ali Nina Prlja je otvoreno rekla da su kod njega dolazile na kafu, te neke devojke na kafu. I da je ona se hvalila njenim apartmanom i tako dalje. Ako je to Nina tako rekla, onda... Da, ona je tako rekla. A Suki? Iza njega isto? Da li poznaješ Sukija? Pa čuo sam za njega, nikako mi nije tip zanimljiv. Ne poznajem ga. Ne poznaješ ga, ne? Nije mi nikako bitan lik. Da. Ali to su uglavnom ti muškarci koji se vezuju. Ona je Suki smijavala kako je se tetovirao neku tetovažu, ne znam od koga. Mene je pričala za njega i smijavala ga. Da.
pričala za svog bivšeg dečka da je istetovirao to i da... Da, nekog lika tetovirao sad, ne znam tačno kojega. Dobro. Ja kažem, pa šta je taj Suki, tvoj bivši, ma kakav bivši, ovo ono... Znaš, ismijavala ga. Ona inače sve te bivše momke ismijava. Ona što je pričala za mene, na primjer, intimne odnose. Mislim, stvarno to nije istina. Da, ona je iznala neke detalje da si ti tražio određene stvari od nje. To što je pričala za mene, pričala je meni za Marinka. Stvarno? Da. I ima klip gdje ona Janjuš kaže, ti si meni pričala da se radila Aspinu, ona kaže da i on poludeo. Zato što ona i Janjuš je pričala za Marinka. I onda je Janjuš pomislila da se ona zbunila. I kad je Janjuš ostavi, kad bude sa drugim u vezi, to će da priča za Janjuša. Dobro, ali gledaj, i da imaš te nekve sklonosti ka takvom intimnom odnosu, u redu je, ali to se ne priča na televiziji. Mislim, ja to da imam, ja bi se ubio. Verovatno i ona ima neke sklonosti, ali sad kad bi ti pričao o tome, to ne bi bilo u redu. Naravno. Da, a isto... Janjuš, sve što je Janjuš rekao, istina je. Istina je. Eto, Neću da kaže i sad je rekao. Samo što da kažem. Sve što je rekao, a vjerujem da nije ispričao ni 30% stvari. Dobro. Ni riječ nije slago. A da li je slagao za nešto, je pokazivao nešto, crta, nešto od pozadi, nešto? Nije. Nije slagao? Nije. Znači, i to je istinito ono što pričaju. Ništa nije slagao. Eto, Janjuš će ovo gledati kad izađe, pa ćemo da vidimo. Idemo na sljedeći naslov. Kaže, Asmin Duržić je varao Staniju Dobrojević sa mnom. Viki Mitrović otkrila detalje ljubavnog četvorougla. Tu budalu nikako neće da komentarišem. Imam sad prepiske od jednog momka. Ja im poslao neke likove, nastan bježali iz Srbije. A što si im poslao likove? Pa što smo prozivali, taj nijen mali. Aha, da. Imam sve poruke, treba objaviti. Da li je istina da je Stanija plakala zbog nje, zbog Rolexa i tako dalje? Kakvi? Ne? Išla je po televiziji, Viktorija, koliko se sećam, i pričala da je bila sa tobom. To je nešto bilo namješteno, ko je bio sa njom, Žana, jel? Jeste, mislim da je bila Žana, da. Ja tad bio Žanom u ratu. Jeste, vi ste se prozivali preko Instagrama. Kupio sam je ulaznicu za zadrugu. Aha, nikad nisi imao ništa sa Viktorijom? Nikad je u životu nisam vidio uživo. Niti je Viki djevojka s kojom bi ja popio kafu, kamo što više. Da. I imamo još jedan naslov. Asmin, Aneli cvili za mnom, mogu da je imam kad hoću. Asmin otkrio, Ahmićeva želi pomirenje sa njim. Da li smatraš da možeš da imaš Aneli kad god poželiš? Pa naravno. Ne samo ja. To ti je osoba, na primjer, koja, rećemo sad, ona da ima 8 bivših momaka, ona bi najviše volila da se pomiri sa svi njih 8 i da se njih 8 skupa druže, znaš, pa da se meni ono. Ima taj poremećaj. Ona ne može da podnese sad da si ti srećna, ona da nije. A ja moram te pitam sada, da se vratimo na kratko na Marinka Zovka. Ti si neko koji je imućan. Jednostavno iz takve si porodici, tvoja porodica se bavi takvim poslom da jednostavno imate novca, sebi ste obezbedili živote. Marinko Zovko je važi za imućnog također, isto je biznismen. Otkud Aneli, koja je bila u realitiju pre ne znam koliko, otkud ona sa tim momcima koji imaju novac? Kako ona? Ona prva piše. Kako uopšte? Šta će uopšte ona u vašem društvu, ako je toliko loša? Vidi, ti ne znaš koliko je neko loš dok ne upoznaš. Zašto onda svak pobjegao od nje? A ti pokušavaš. Ni Miami ne može. Mene jedino veže Nora. I zbog Nore ja neke stvari nisam mogao da odradim. Pa vidi, na primjer, ja nju kad sam upoznao, pričala da je bila sa Marinkom Zovkom u vezi 5-6 godina, 4, ne bito sad koliko godina. Momak je jako imućan. Ja sam upoznao Aneli, nema svog auta, nema svog stana, kuća u Dubrovniku. Užas. Nije tu, opet ponavljam, nije tu Aneli kriva. Tu su krivi njeni roditelji, što nisu obezbijedili djecu. Zašto? Pa ne, gledaj, to je sreća ako roditelji obezbede djete. Ali tako se bori za sebe. Osnovne stvari treba, svaki roditelj, osnovne stvari trebaš da obezbediš djetetu. Pa dobro, osnovne stvari, ali niko ne... Oni nisu imali kanalizaciju u Dobro, da, Dubrovnik do osnovne Kiljana. stvari. Ja mislim na stan, nekretninu naš. Ne. Osnovne stvari, da imaš gdje da prespa, znaš, osnovne stvari. Naravno, osnovne. Aneli ništa nije imala. I onda, vidi, ja sam, na primjer, sad ja da sam sa djevojkom par godina, 100% će nešto imati. Shvataš? Ali znači, po tome sam ja vidio da meni tu nešto ima. Sa tako moćnim frajerom bila 5 godina, nemaš ništa, druže. Da li uopšte bila sa njim? Ma laže, čovjek bio sa njom mjesec dana i čao.
Dobro. Samo izmišlja. A to što si pitala, da li ona sama piše? Da, ona piše sama. Ona je meni, na primjer, pisala prva. To se slava vatrice ili to, like, Da, ono, bockala srce, te? kad mogu doći to. Aha, ono, Marinko Zovko, znaš kako on je upoznao? U Dubrovniku ima neki u centru butik, skupi butik. I Anel je ustikala taj butik i napisala ko dođe da mi nešto kupi ovdje, bit ću njegova. Marinko Zovko, pak, like, otišao, kupio je i bio sa njom. Lepa priča za decu i unuke. No, ali Pored kamina. shvataš, zami sad objaviš to na storiji. Sad ću probam ja to posle emisije. Vidjet ćeš koliko će momaka javiti. Da će neko kupiti stvarno. Pošto ne stan, butik. A čekaj, da li je sve na prodaju? Kako misliš? Pitanje je tako da ga razumeš kako ti hoćeš. Da li je sve na prodaju? Zavisi do osobe. Zavisi od osobe. Pa lepo odgovor. Dobro, idemo na posljednju rubriku. Show Blitz. 5 brzih pitanja, odgovaraš. Pa da, imamo Ja ću taman tu. morat polako. Taster je Sad da ovdje ili ispred ne tebe. odgovaraš? Taster je ispred tebe. Na pitanje koje ne želiš da odgovoriš, pritiskaš taster i mi odjavljujemo emisiju. Zahvaljujemo ti se i to je to. Ok. Sad ćemo da vidimo koliko je Asmin zaista hrabar. Znamo da ekskluzive definitivno nam je dao i hvala ti Ne, još on se jednom. pokazao da jeste hrabar. A sada, vidjet ćemo sada. Sad ti je trenutak da se pokažeš. Hajde da Prvo vidimo. pitanje. Da li je istina da posjeduješ informacije koje bi nekoga poslale u zatvor na duži period? Da ili ne? Da. Drugo pitanje. Da li je istina da je Hodža isterivao đavola iz tebe, a ne iz Aneli? Ne. Treće. Pa dobro mu ide. Da li je istina da je na porno snimku muškarac, a ne žena? Ne. Da li je istina da si prećutao mnoge stvari iz Anelinog života samo zbog Nore? Da. I posljednje pitanje. Gori vatra. Gori Da li vatra. je istina da je sve od početka dogovor sa Aneli i Stanijom? Ne. Stanje s tim stvarno nema ništa. Ani dogovora ne postoji. Ništa od tastera. Ništa od tastera, znači sve odgovorio iskreno. Da, ajde. Aj, pritisni čisto fore radi, kao, znaš, da ga čujemo, znaš, kao... Dobro, Okej. da. Hvala ti puno što si bio naš gost, što si izdvojio vreme i što uvek dođeš ekskluzivno na Hype televiziju. Ja se nadam da ti je Hvala bilo vama. prijatno. Jeste. Jel nije bilo onako mnogo napeto? Nije, lepo smo Pa nije pričali. baš lijepo ko da smo... Kao da smo na kafici. Da, okej, bilo. Dobro. Hvala ti puno. Da, za sam kraj da se zahvalimo i našim prijateljima emisije. Vora Divna koja nas je osvežavala cijelu emisiju. Također i Golden Rose, prijatelji Hype televizije. Bez toga ne bismo bili ovako prelepi i predivne do kraja. I Jasmina, i ti si bio divan. Zbog vode divne, je li tako? Tako je, tako je. Također moramo da podsjetimo i naše gledaoce da obavezno prate ekskluzivne vesti na našem portalu Hype TV RS. Ne zaboravite bosanski kanal Hype TV BiH. I još jedna stvar, ne zaboravite, ukoliko ste slučajno, mada čisto sumnjam, propustili ovu emisiju sa Asminom, uvijek je možete pogledati na YouTube kanalu Hype TV i gledamo se sljedeće subote u isto vreme na istom mjestu. Ostanite uz nas.